već prve prepreke. Upravo je stiglo pismo velikog šefa. Učesnici treba da izaberu prvog vođu elite, te su se bacili na posao. Draga elito, došlo je vrijeme da saznamo prvog vođu. Ustajat ćete jedno po jedno, glasati i obrazložiti vaš izbor. Možete glasati za sve, osim za sebe, glasilo je pismo. Mislim da Čuvura treba da bude prvi vođa. Mićo, nemoj da se ljutiš, rekao je Požgaj. Birala bih Miću zbog iskustva, ali želim da se baškarim u hotelu i izabraću svoju ženu, rekla je Matora. Ja bih voleo da to bude neko ko je toliko pominjan prošle sezone, jedan od najjačih reality igrača i Sablja. Ja biram Kumu, rekao je Lakić. Ja dajem prednost mom Beboniju. To je neko ko je pažljiv prema meni napolju, a i ovde. Želim da se baškarim u hotelu, rekla je Slađa. Ja bih izabrala Janjuša jer mi je pomogao danas, rekla je Kačavenda. Moj izbor je Mensur jer ga volim najviše i mislim da bi mi to bila najzanimljivija podela budžeta, rekla je Miljana. Ja sam prvi vođa u realitiju, bio. Ako niste znali, ali ovaj put vidim da će to Mića biti. Ja ću glasati za Zeku. Hteo sam za Kačavendu, ali ako bi ona bila izabrana, ja bih sigurno bio omiljeni i bio bi haos, rekao je Janjuš. Ja biram lepog Miću. Mislim da će lepo da nas vodi, rekla je Jasmina Ana. A vi, ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas pretplatite se na moj kanal.